I pozdrav svima, dobrodošli u novi video. U ovom videu rešavamo 1561. zadatak iz Bermanove zbirke. Potrebno je da nađemo integral od 2x na minus 1,2 plus 3x na minus 0,8 minus 5x na 0,33 dx. Dakle, ovaj integral možemo da razdvojimo na 3 integrala i dobit ćemo da je to jednako, kada pisat ću ovako ispod integralu od, prvi će biti integral 2x na minus 1,2 dx, plus sljedeći integral će biti 3x na minus 0,8 dx, i treći integral će biti jednak minus 5 integrala od x na 0,33 dx. To je sada dalje jednako. Od ovog prvog integrala možemo ovu dvojku da izbacimo ispred integrala, pošto ona utiče na integraciju, imat ćemo da je to 2 integrala od x na minus 1,2 dx. Ovde trojku možemo da izbacimo ispred, pa ćemo imati plus 3 integrala od x na minus 0,8 dx. Minus ovde peticu možemo da izbacimo ispred integrala, imat ćemo minus 5 integrala na x na 0,33 dx. To je sada dalje jednako. Sva ova tri integrala možemo da rešavamo koristeći formulu da nam je integral od x na alfa dx jednako x na alfa plus 1 kroz alfa plus 1 i plus c. Dakle, u ovom prvom integralu ovu dvojku prepišemo, a svuda gde vidimo alfa u ovoj formuli ubacivat ćemo umjesto nje minus 1,2, pa ćemo imati da je to x na minus 1,2 plus 1 kroz minus 1,2 plus 1 plus 3 puta. Kod ovog drugog integrala ista je ta formula, umjesto alfa ćemo pisati minus 0,8, pa će to biti x na minus 0,8 plus 1 kroz minus 0,8 plus 1 minus treći integral je 5 puta x na, opet primenjujemo istu formulu, s tim što ćemo menjati u ovoj formuli da nam je alfa 0,33, pa će to biti x na 0,33 plus 1 kroz 0,33 plus 1, i na kraju ćemo staviti plus konstanta c. To je dalje jednako 2 puta x na minus 1,2 plus 1, to je x na minus 1,2 plus 1, to je minus 0,2, i dole imamo to isto, dakle dole će biti minus 0,2 plus 3 puta, kod ovog drugog imamo minus 0,8 plus 1, to je 0,2, također i ovde dole imamo 0,2 minus 5 puta x na 0,33 plus 1, to je 1,33, i dole imamo 1,33 plus c. To je dalje jednako. Sad, ovde ova dvojka je pozitivna, pa možemo kažemo da je tu isprednja znak plus, a ovde dole je znak minus, pa taj znak plus i znak minus će ukupno dati znak minus. I imamo ovako dvojku podeljenu sa 0,2, x na minus 0,2 plus, ovde imamo da je pozitivan broj i ovde pozitivan broj, pa će nam i dalje biti tu plus, dakle imat ćemo 3 kroz 0,2, x na 0,2, imat ćemo minus 5 kroz 1,33, x na 1,33 plus c. To je sad dalje jednako. Ovde ćemo sada proširivati sa 10 i prvilac i menilac da bismo ih podelili. Dobro, to možemo i ovde da radimo. Dakle, 2 kroz 0,2 nam je isto kao da smo napisali proširujući ih sa 10, kao da smo napisali da je to 20 podeljeno sa 2, odnosno to je 10. Pa imamo da je 2 podeljeno sa 0,2 zapravo 10, ovaj minus smo prepisali ispod da je to minus 10, znači bit će minus 10 x na minus 0,2 plus, ovde sad imamo trojku koju delimo sa 0,2, opet to proširujemo sa 10, ispada
Dakle, 3 puta 10 je 30, 0,2 puta 10 je 2, 30 podeljeno sa 2 je 15, znači to će biti plus 15, x 0,2 minus, ovdje imamo 5 podeljeno sa 1,33, to ćemo da proširimo sa 100 da bi se izgubila ovdje zapeta, to je kao da imamo 500 podeljeno sa 133, ajmo to da podelimo, 500 podeljeno sa 133 može 3 puta, 3 puta 3 je 9, 3 puta 3 je 9, 3 puta 1 je 3, 500 minus 399 to je 101, spustimo neku zamišljenu nulu, čim smo spustili zamišljenu nulu ovdje stavljamo zapetu, 1010 podeljeno sa 133, ajde da probamo recimo sedmicu, 3 puta 7 je 21, 1 pišemo 2 pamtimo, 3 puta 7 je 21 i ovo 2 je 23, to je ko pišemo 2 pamtimo, 1 puta 7 je 7 i 2 je 9, dakle imamo 931 minus 1010, ajmo to oduzmemo, 0 manje 1 ne može, pa pozajemljujemo 10 manje 1 je 9, 0 manje 3 to je 7 i 9 manje 9 to je 0, dakle imamo 79, spuštamo 0, 790 podeljeno sa 133 može, probamo recimo 6 puta, 6 puta 3 je 18, 6 puta 8 pišemo, 1 pamtimo, 6 puta 3 je također 18, 1 19, 6 puta 1 je 6, 1 7, neće moći 6, moći će 5, dobro i tako dalje, sad nije račun toliko ni bitan, znači da kažemo da je to približno, ne znam, 3,7, 3,75, kažemo 3,7, ajde, 3,75x na 1,33 i plus c. I to je to što se tiče ovog zadatka. Ne zaboravite da lajkujete ovaj video i da se pretplatite na naš kanal. Provežbajte zadatke ovog tipa. Mi se vidimo uskoro u sljedećem videu. Pozdrav i sve najbolje.